Deste ljudi, dobrodošli u današnji klip, vam pokazujem kako da igrate najnovije, originalne igre, potpuno besplatno, gomila igara, sve džabe, nema nikakvih fora, nema nikakvih prevara na vlakuša, vrlo lako, vrlo jednostavno, mnogo dobra stvar i zbog toga želim da vam je preporučim odmah, idemo na video da vidite o čemu se radi, kako da igrate najbolje svetske igre za džabe. Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus Termo šolja, poručite u shopu, samo 650 dinara. Dobro došli ljudi u novi video, današnji klipu kao što rekao pokazat ću vam kako možete da igrate sve najnovije igre na svetu koje treba tek da izađu potpuno džabe. O čemu se radi? Znači nije nikakva prevara, nikakva navlakuša, u pitanju je platforma koja sarađuje sa tim igrama i izbacuje vama pre svih verziju igre da je probate, igrate, testirate i sve ostalo, što znači da potpuno besplatno dobijate priliku da probate nekih od najboljih svetskih igara, do duše sa nekim možda bugovima ili ne skroz završene, ali sve jedno, ništa ne morate da plaćate, možete skinjeti igru besplatno, da igrate koliko god hoćete, tako igrate ceo dan, 2-5 dok je ne prođete, šta već, i posle ne morate da je kupujete ili šta već. Znači, idemo da imamo čemu se radi. Nalazimo se na Game Round platformi, ostavit ću vam link za prijavu, nalazi se tu dolje, znači samo stisnete i registrujete se, vrlo lako, vrlo jednostavno, ništa vam ne treba, vrlo je lako, i upalite platformu i izgledat će vam ovako. Šta sad ovo znači? Ovdje ste naravno vi, kad se ulogujete, dole levo, to je vaš nalog, imate ovdje testing, imate upcoming, imate on air, game show i about, znači testing su igre koje su trenutno u fazi testiranja, što znači da možete da ih igrate. Upcoming su igre koje tek dolaze, koje ćemo uskoro vidjeti na platformi, znači sve ove igre uskoro stižu i moćete i njih besplatno da igrate. Oni imaju ovdje i neki streaming servis svojih gdje ljudi snimaju igre i ostale stvari, pa možete se proslavite. Ovo su neki game showvi i slične stvari. I ovdje imate o samoj platformi šta je, kako funkcioniše, kako možete se igrate. Imate njihov Facebook, Discord i Twitter da možete da ih zapratite. I to je to. Ja ću vam sad pokazati kako da igrate igre besplatno jer smo zbog toga došli i upalit ću dve igre čisto da vidite kako to izgleda. Dakle, ovo su igre koje su dostupne. Kliknete recimo na jednu igru, idete visit i ovdje ćete imati download dugme gdje klikom na njega skinete launcher. Posle kliknete na play game i igra vam se pokrene, instalira i vi je igrate. Ovo je znači igra koja još uvijek nije izašla. Dostupna je od 21. januara do 17. februara, znači da imate više nego dovoljno vremena da je pređete. To su vam i system requirements i sve ostalo, znači vi igru skidate na vaš računar i igrate. Tu su i screenshots, da vidite kako igra izgleda i ostalo. Tu su naravno i informacije o timu koje je napravio, ali sad ćete vidjeti koliko je sve lako da se pokrene i da se igra. Kada skinete ovaj launcher, samo ga instalirate i izbacit će vam jednu jedinu ikonicu. Pokrenete, launcher se pali, vidjet će da li ima nekih update-ova ili nešto slično, ako nema, odmah će se startovati kao što to upravo radi. I evo ga, to je Ground Launcher, trenutno u alfa verziji, znači nije završen i evo možete vidjeti kako izgleda. Znači, možete ga proširiti da mu radi šta hoćete, ovo je home, tu su sve jeli najnovije igre koje su tu i kao što vidite možete odmah kliknete recimo na njih i da ih instalirate. Ovo je recimo moja biblioteka kad odem ovdje na library da vidim igre koje ja imam i evo ovo je recimo trenutnih 8 igara koje su dostupne, potpuno besplatno se igraju, znači Zombie Soup, Deadbound, Deflector, Doors of Insanity, ovo su sve igre koje nisu izašle i koje će se kupovati. Shattered, Tale of the Forgotten King, Dying Flame i Water Child. Znači šta treba da uradite da bi instalirali igru? Pa samo kliknete na Install, izaberete lokaciju, uverite se da imate dovoljno mesta i samo kliknete Install. I igra će krenuti da se skida na vaš računar i vi ćete bukvalno za 2 minuta čim se download završi moći da igrate. Ja sam već skinuo dve igre da ih probam i da vidim da li su one neke glupe igre ili su neke stvarno dobre igre. Skinuo sam Death Round i Shattered Tale of the Forgotten King, tako da ćemo prvo odigrati malo Death Rounda da ima o čemu se radi u toj igri. Dakle, evo nas u igri, to je to, pogledajte kako lijepo izgleda, vrhunska grafika, radi ko zmaj, cela igra je dostupna, možete pređete celu, pre svih drugih, znači neki ljudi će platiti 20, 30, 50 evra za ovu igru, ja evo igram pre svih drugih, potpuno, besplatno, ništa nisam platio, samo sam par puta kliknuo, zahvaljujući Game Round platformi, evo sad ću da izlovim ovog zombija glupog, bam, evo zveknuli smo ga. Malo se vozimo liftom, malo se popremo, nisam nikad igrao ovu igru, ne znam o čemu se radi, a mi deluje zanimljivo, ovaj lik izgleda baš onako dobro, bolesno, ima štit, ima mač, napadaju ga ljudi, penje se u stepenice, da vidimo da imamo, aha, tu smo gore, šta ima ovdje, može se uđi kroz ova vrata, ne može, može se provući ovamo negdje,
Ćemo da ima kud nas put vodi, gde nas navodi, aha. Pazi, molim te ovde. I ovo se raspalo, ali dobro, mi smo pali dole, pa možda sad možemo da odemo... Aha, ovde možda nešto da uzmemo. Uzeli smo neki prsten. Au, prijatelju, možemo sad negdje da se provučemo. Ovo može, a možda i ne može. Isto moramo, padnemo dole. Živi smo, dobro je, za malo da umremo, ali nismo umrli, to je najbitnije. To je najbitnije, nismo umrli, evo ga ovaj zombi. Možda pozovemo ponovo ovaj lift. On nas je dovezo, aha, sad to je neki drugi lift, ide gore, ili sam ja odande došao, ili mogu ovamo da idem, mogu, ajde idemo. Aha, on će me ponovo popeti gore, ajde vidimo. Šta će biti kad me popne gore, dobro. Idemo, penjemo se, aha, možemo tamo na drugu stranu i sad je ovdje neki zombi buljavi. A, ubija ga neka, čekaj. Ona me puca sad. Ubi me, bog te. Upuca me strelama! I ja, roknula me. Ja nisam vidio da me puca strelama. Ne znam šta se desilo, šta se zbilo, šta se dogodilo, nemam pojma. Vrhunska igra, znači baš lepo izgleda. Jako lepe su kontrole, sve je lako, sve je jednostavno. Ovdje su neka vrata, da ima što će biti kad ih otvorimo. Aha, mi smo prošli tu. Pa sad idemo tamo, možda se penjemo. Oj, vratio mi se health, znači ne ostavljam odmah tu, blizu sam. Ovdje možda pročitamo nešto, ali ovo ćemo sad, ideo kako udari, pa polomi pola ovoga. Zu, ovo su mu kao jači udarci na desni klik, na levi su slabiji, ovaj zombi si dalje brani, napašćemo ga u glavu, jedno ćemo ga nabodemo, zup, i još jedno ćemo ga ovako posjeći, bravo zombi. Ajde imamo sad onu žensku, hoću da iskasapim, znači ona će mene da zeza, sram je bilo, džubrovka jedna. Idemo gas, ona će da ubije ovog, jel tako? Samo da imamo kako se branim, na alt. Više ona me puca, a ja imam kao štit pa se branim. Aha, pucaj me sad, govnarko jedna glupa, a? Op. A kako me tako puca? Pa koliko ona ima metkova u ovom crossbowu? Aj, napadaš me, jeli? Umri, govnarko. Zu, evo, posjećemo je. Ubili smo je, dobro, idemo dalje. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo, može, može, dalje, šta ima dalje? U, ovdje se nešto raspada, nešto pada, svašta nešto dešava. Tako da ako želite potpuno besplatno da pređete ovu igru, vidi dva zombija, šta mi kaže ovdje? Počitaj ovo, kaže. Lock and lock target, alternate, aha, možemo da se... Aha, dobro, čekaj, ćemo malo se branimo. A ovaj se nešto sagijao, zu, zu, njega ćemo iska... Aha, ovdje ovaj neki jak, udari ga još jednom, ajde nabodi ga. Bum, bum, bravo. A ovaj se nešto beči, zu, evo ga imamo po glavi. Evo ga drugo, zu, bravo. I on je pao dole, razvalio se. I još ćemo ga isići jednom, nećemo. Dobro, šta mi kaže ovde? Backstep dodge. Aha, možemo i da dodgeamo. Jel ovo sam, oj, oj, pucaju munje, pucaju gromovi. Ne vidim ništa, ovo je sad neki zli zombi. Ima sekiru. Ti ćeš mene da ubijaš, govnari, ja ne mogu da uzem sekiru. Evo, dobili smo experience-a. Mi smo, kao da smo u nekom svemirskom brodu. A ne da smo neki vitez. Aha, imam ja kao i staminu za dešovanje, za brzo trčanje i tako to. Evo, popeli smo se ovdje gore. Ako želite da vidite ostatak igre, ljudi moji, obavezno je skidite. O, boss! I ja, sad se bijem s ovim velikim likom. I ja, brate, ubi me on. Ili me udara? Iznabado me, iznabado me, ko budalo. Ako vi želite pobediti ovog džinovskog lika, a ja to kao treba da umrem tu. Aha, vidi, vidi šta će mi uradi sad. Ovo deluje kao odlična igra, ako želite da igrate, link vam je dole, samo kliknite, skinite, a mi idemo da vidimo kako izgleda kad se skida neka druga igra. Bacio me u smeće, naravno, za mene smeće i jeste. Završio sam u smeću. Inače, ovo je jedna od retkih igara u kojoj je glavni lik umre na startu, ono, bukvalno, evo vi šta ste uradili. Evo i živeće me, ipak nije kraj za mene. Lik me ispresavio ko budalo. Idemo na sljedeću. Sljedeća igra koju ćemo pokrenuti jeste ova. Shattered Tale of the Forgotten King. Ja sam je već skino i sve. Imate tu naravno i opcije da nameštate sve i da brišete. Samo stisnete play i igra se upali. Vidite kako recimo lepo izgleda. Grafika je vrhunska. Ovdje sam bio ostao. Sad ćemo da napredujemo dalje, da imamo kud možemo da odemo. I šta možda se dogodi. Aha, više ovdje kao sad se penjem pa preskačem. Pa naskačem, pa doskačem, isto je jedna top, top, top igra. Mislim da sam ovaj check deo i prešao, ali nisam siguran. Sada ćemo da imamo, ovo su neki zlikovci, ovog ćemo udarimo u... A, izbjegao se. Izbjegao je, jel možda ga nabodeš? A, još jednom. Dobro. Dum. Ajde nabodi ga. Zoom, bravo. Sam ih poubio, jesam, ripali su. Bravo. Ćemo da imamo šta se vamo nalazi, aha, viš kako ovako ideš levo, ideš desno, ideš gore, dole, imaš mač.
Igra će sigurno izaći na Steam i bit će bar 30 evra, a vi možete iskoristiti priliku kao i mnoge druge igre, recimo da iskinete, igrate potpuno besplatno. Znači, ovo je platforma navodno za testiranje igara gde vi kao, ne znam, testirate, skidate, probate, vidite da li ima bugova i to. Međutim, većina ovih igara koje dolazi na testiranje je već završena, gotova, znači već su urađene, napravljene, tako da nema tu šta nešto puno da se ni testira, ni otvara, ni ključava. Vidite gde sam ja stigao sada, aha, odatle sam pao dole, sad će mog da polovimo, ili će ovaj se on neprijatelj ili, a on je neki prijatelj, možda popričamo. Greet you slowly, au, sad će nešto se bijemo, ili će nešto da mi pokaže, ili će nešto da me nauči, da imamo šta će bude. Nešto sam dobio od njega, on mi je pokodio, poklonio mi je neke strele, ćemo da imamo šta možemo s tim strelama, peljamo se gore, aha, više imaš vamo nešto da kupiš, ovi vamo te od ozgo napadaju i pucaju te. Vjerojatno ja njih isto mogu da pucam nečim. Ali prvo da pogledam šta imam. Ja mi stavio nešto u inventori, nije ništa. Kako pucam ja njega? Viš šta tu ja imam kao nešto dobio, ali ne znam na koje dugme bi mogo da ga gađam ili da ga napadnem. Možda samo mora da begam u stvari. Ništa, ja ću samo da trčim i da bežim, a on nek me gađa. A evo ovdje još likovaca. Ovog sam jednom zveknuo glavu, ali on je preživeo. Ćemo ovako da ga udaramo. Dobro, ovog smo ubili. Dobro, omalo i malo mene udario, ja ću sad da umrem i sabili su me od batina, uništili su me ko budalu, nema veze. Brutalna igra, sigurno će vam se svidjeti, vrhunska grafika. Kad izgubite, naravno vraćate se tamo gde vam je zadnji checkpoint. Kao da ste je kupili, verujte, kao da ste je kupili. Evo viš, budite se tu, posled naporne noći kao šta se desilo, u stvari samo sam malo kao se vratio, ništa više. Eto, ako vas zanima i ova igra, link vam je za skidanje dole. To je to ljudi, sve sam objasnio, znači vrlo je lako, vrlo je jednostavno, klikte na link, registrujete se, skinete launcher i skidate igre po volji ili ne. Znači sve su besplatne, nikad ništa nećete morati plaćati i to je to, nema šta da razmišljate. Možete čak i na ovoj platformi da probate neko streamovanje pa da se proslavite, postanete bogati, napustite ženu, decu i odete u inostranstvo, živite u vili s bazenom, ko zna, možda jednog dana. To je to, klik na link, skinite igre i uživajte, budite dobri, ćao!